Posle dva meseca, Suki se vraća, jači nego ikada do sad. I posljedimo ljudima ovaj den, i ja vam sam kao što ti danas smo tu sa... Sukijemba! I kao što vidite, danas ćemo učiti Sukija da igra s Bowom. Da li si spreman, Suki? Više nego ikada, posle dva meseca. Konačno smo odlučili da nisam zaboravio ono što smo već učili. Testirat ćemo mi tebe i za to, ali... A ja, ova muzika za meditaciju, stani, kako to da isključim? Ok, ovako Suki, danas ću te učiti hardcore bow spam PvP-u. Ok, znači, posle ovog ćeš moći da bow spamuješ tika toliko da izgubiš sve strele i tek onda da ga napadneš s ornom. I onda ćeš biti najveći PP u PvP-u, ok? E sad, osnove bowa. Neke osnove bowa jesu da napadaš bowom kada si low u srcima i kada ne smeš da napadneš tika mačem, onako sakrivaš se i bowuješ ga, ali uvek kada koristiš bow moraš da se pomeraš levo ili desno ili da nađeš neki svoj način za strafovanje, napred, nazad, 360 ili šta god već, šta god ti je najlakše. Tako da ću sada da vidim šta znaš što se tiče bowa. Stavi negde na svoju poziciju i jedino što treba da radiš jeste da me bowuješ, koliko god možeš. Može? 3, 4, pozor, sad! Ok, parti počinje, treba da me bowuješ što više puta možeš, za sada me nisi ni jednom pogodio. Dobro, polako. Za sada su ti momenti malo lošiji, treba više da se pomeraš. Ok, ovo je bio jedan shot, ovo nije bio još ni jedan shot. Samo jedan, ok, možemo. Imaš samo 12 strela, 2 shota, ok. I gledaj onako da se izmakneš kad god pogodiš bowom. Što više možeš, bit će bolje. Ok, da li si spreman? Ovdje me dobijaš možda. Ne, ja više nemam strela. Sada, ne više. Nemaš više ni ti, ok. Ajde, sada je vrijeme da te ubijem mačem, si spreman? Ok, ćao Suki. Ok, kao što i vi ljudi vidite, baš nije mnogo dobra sa bowom, ali je vrijeme da ga naučimo. Danas će postati master. Master u bow spamu. Ok, Suara, sad ću ti pokazati jednu taktiku koju bukvalno svaki PvP-er koristi kada se lik kreće samo u jednom pravcu. Znači, ja ću samo da idem ovako u jednoj liniji, a ti treba da me pogodiš što više puta možeš, ok? Znači, sam moraš naći neki timing kada pukneš, verovatno sve to znaš što se tiče CSGO, tako da verovatno će ti ovo sada biti lakše nego da ne igraš CSGO. Može, 3, 4, sad, znači ja ću da krenem da hodam, ti me pogodi. Ok, sad, može, go! Ne, ništa još. Znači više ispred, previše iza gađeš. Više ispred, to je to, jedan. Ispred, to je to, okej. Okay. Aj sad nazad. Stoji u jednom mjestu, znači nemoj se pomjerati, znači stani ovdje i ne pomjeraj se odatak. Aj, čekaj s početka, aj. Može, 3, 2, 1, go. Aj. Okej, idemo, ispred, malo niže, ispred, ne. Ispred. To je to. Dobro je. Evo vidiš, sad si našao timing i dobiješ kombo. I sad pokušaj da me ubiješ, ajde. Znači, našao si timing, ja mislim da je oko 2-3 sekunde, eto ga, to je to. Sad ne treba ni jednu da promašiš više. Okej, posljednji hit, to je to. Okej, znači, savladao si ovu taktiku, verovatno razumeš šta da kažem, teško objasniti riječima, ali kada lik ide u jednom pravcu, samo treba da nađete timing kada da puknete i možete da dobijete neverovatan kombo na tog lika. I, Suarez, svaka ti čast, savladao si prvu taktiku što se tiče bowa, idemo na sljedeću taktiku. Ajmo. Nemoj, sačekaj, nemoj da gubiš strele, ne. Okej. Sljedeću taktiku koju ću ti pokazati jeste strafe što se tiče bowa. Pogledaj me sad, ovo ti je najgori strafe, znači ovako nikad nemoj da strafeuješ bow, zato što tako može svako da dobije kombo na tebe. Način da strafeuješ bow jeste da sačekaš da te pukne i da skontaš njegov timing i da se izmakneš svaki put kada misliš da će te strela pogoditi ili da ideš ovako levo desno ili neki moonwalking ili da skačeš okolo. Aha, znači, kao da mu prekinem ritam. Da pokušaš da mu prekineš ritam na bilo koji način. Eto viš, bukvalno to, znači okreneš se ovako levo desno, gore dole, ali nikako ovo nemoj raditi, zato što će tako da te uhvati u ritam i neće te izbaciti iz komba. Znači to izbaci iz glave, to nikada nemoj raditi. Sad ću ja pokušavati da te udarim bowom, tačnije da te pogodim, a ti gledaj da mi dodžuješ strele najbolje što možeš. Ali ovaj način izgubi iz glave, kao da ne postoji, ok? Znači može, 3, 4, pozor, sad, let's go, ok. Dobar ti je način, samo se malo više pomeraj. Treba bi, to je to. Znači kreneš u jednu stranu, pa se vratiš u drugu. Sad već otprilike znam šta radiš, ali evo, ako ovo nastaviš raditi, neće te pogoditi lako. Eto, vidiš.
E sad, kad dođeš do ugla, samo gledaj da izađeš iz tog ugla. Ok, to je to, to je to. Znači, dođe strele u redu, čak možda i bolje od mene, zato što ja ponekad izgubim onako, izgubim mozak dok se PvP-am sa bowom i zaboravim dođovanje strele. Znači, Suki, savladao si i ovo dođovanje. Sada jedino što treba da uradiš jeste da odeš ovaj Iron Kitty da pokušaš da ubiješ Vika samo strelama. Da li si spreman za to? Da ga... Nisi. Ok, znači, nemoj da mu dozvoliš da te napadne mačem, ali nikako, ovo ti je još jedno zlatno pravilo što se tiče bova. Nikako nemoj da hodaš unazad i da ga bovuješ ako on ide na tebe mačem. Znači, pobegni pa kad misliš da treba, okreni se i pogodi ga, ali nikad nemoj da hodaš unazad dok te on juri mačem. Ok? Aha, dobro. Od prilike znaš šta mislim. Da, skonto sam što hoćeš. Ok, sada možeš da odeš kod Dika i da ga uništiš. Ok, ajmo Suki, vjerujem u tebe, pokušaj da ga pogodiš svaku bovom. Za sada ti baš ne ide nešto dobro, ali okej, pokušaj bar, malo mu se približi, ali pazi da te ne pogodi. To je to, dobro ti je dođovanje, to je to, to je to, to je to. Idemo, nice. Nice, ovo je bio dobar shot. Ajmo sad, nastavi samo tako. Okej, moraš malo više da se... A, znam, ali mi je nezgodno. Okej, to je to. Moram neki ritam da uhvatim. Moraš malo više da se potrudiš što se tiče ovih... A, cepa me lik. Koliko imaš srca? Jedno i... Au, fuck, au, ne. Srca mu ostalo, gar nema šanse. Ok, sada si sa novim likom, nadam se da će ti ovo biti srećnija partija. Pokušaj da ga pogodiš što više puta, ali ako misliš da možeš, napadni ga i sordom. Ali pre toga pokušaj što više puta da ga napadneš. To je to, lepo je sakrivati se, ali pazi da ti ne dođe bovom, tačnije sordom. Ok, koliko si low? 4 srca. To ti je dosta loše, zato što si se krio tu iza, nisi mu gledao nik. Znači, čim vidiš da mu se nik približava, odmah bežiš iza... Odatak gdje si se sakrio, ok? Ajde, možeš ti to. Dibre, mogu 3 po srce mi ostalo. Nema veze, možeš ti to. Možeš ti to. To je to, to je to. Možeš da ga dobiješ. Ne, to nikad ne radi, to sam ti rekao, nikada ne radiš. Kada vidiš... Opet tipo, nema šanse, bra. Nema šanse. Ok, ne gubi nadu, ajmo još jedan put. Bolje nakon shotova, možda on ima koji više, ali... Da, brate, koliko mu je 5 srca, nema šanse. Kao da... Nema šanse. Ne mogu da ispalim strelu, čoveč. Ali ti si više low, zato što je dobio više hitova na tebe. Ne! Fuck! Jedno po srce mu ostalo, neće sam hit. Oooo, ovo je bilo blizu. Taj sensitivity mi ne odgovara, stani na mjesto malo bolje. Znaš, ok, ti si dead. Ti si freaking dead, Suki. Možda i nisi, ali vjerovatno jesi, da. 1.5, brate. Ajde. Kratka mi podloga, da. Kratka ti podloga, imaš podlogu preko cijelog stola. 2000 years later. Ajmo Suki, moraš ovo da urediš, ovo ti je isti lik s kim si igrao. Pazi, on ti je možda malo bolji nego ti, možda. Pomeraj se levo desno, stojiš još uvek. Znači moraš da se pomeriš. To je to, ajde, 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 sorg. To je to, jedina nada, ajmo Suki. To je to, konačno, omega, ajmo jedan veliki aplauz za Sukija, dobio je dovoljno bow shotova kako bi ga napao sordom. Okej, nastavi tako, ako hoćeš možemo pokušati još jedan, ali mislim da ovo bilo painful, posle 100.000 puta pokušavanja, konačno si uspeo. Okej, kao što se sjećaš na kraju svake epizode, moraš mene da dueluješ, da vidimo šta si naučio. Ajmo Suki, kraj epizode, znači samo bow koristimo, možeš ovo da uradiš. Ako me ubiješ, kupujem ti bananu na Balkan Tube Festu, možda ćeš dosta uživati u njoj, ne znam, ali ajmo, možeš ti to. Nemoj se mači. Ajmo, ja ti dajem da me pogodiš nekoliko puta, to je to, ajmo, Matsuki. No life. Vidi, stojiš u jednom mjestu, znači bukvalno, ne treba ni da pomeram iš, ti stojiš u jednom mjestu, samo treba da te bowspamujem. Pazi, nije dovoljno samo da skočiš ispred, moraš da ideš levo desno ovako. Znači da se pomeriš i da odeš u bilo koju stranu, lijevo ili desno. Okej, idemo. Ne znam, možda i jesam, ko zna, ajde vidimo. Sparta! Hoćemo sword. Da li si spreman za sword? Jesam. Okej, ajmo Suki, to je to. Ajde, pogodi me, još jednom, ajmo. Više je puta tastaturu udario, to. Svaka čast, Suki. Mislim da bi trebali još jedan put da samo utvrdimo tvoje znanje i onda kreće ocenjivanje. I to će biti bolno. Sada ćemo zajedno ljudi, vi i ja, da odredimo Suarezu ocenu. Ja već imam nešto u glavi, ali vidjet ćemo da li će to da mi ostane. Predlažeš 5? Ja ne predlažem baš 5. Nisam siguran da li ti je dovoljna petica. Ajmo Suki. Ajmo Suki. Ajmo Suki. Ajmo Suki.
Ne, pola srca. Pola srca. Okej. Ne. Da li ste spremni ljudi za ovo? Ovo će biti borba titana. Ovo će biti borba titana. Okej, ljudi. Da li ste spremni? Okej, Suki, Suki, steak. Ajmo, ajmo, okreni se, okreni se, okreni se, okreni se. Obećavam ti da ćeš pobediti. Ovo samo se okreni. Suki, možeš ti to? Okreni se. To je to. Ajmo, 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 ajmo. Ajmo, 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 okreni se. Fight sword, sword, izvadi sword. Gađaj me. To je to. Ajmo, ajmo, ajmo. Možeš ovo da pobediš. Ovo je tvoje. Ovo je tvoje. Ako ne, ako me ne pobediš, to je to, dobre. Ajde, ćete pobediti. E sada ljudi kreće ocenjivanje. Ovo će vjerovatno da bude dosta bolno i za mene i za vas, ali ja ću da kažem svoju ocenu od 1 do 5, naravno. Naravno. Okej. Za sada po tvom znanju, Suki. Ovo petica ne može biti. Ne može ali biti. Zato ne može ni 4. Ne može biti. Ne može biti ni 1. Ali ne može biti ni 5. Ali ono što za sada ti imaš jeste nešto između trojke i dvojke. A jebi. Nisko je, nema veze, moći ćeš da popraviš. Ali ljudi, ako se ne slažete sa mnom, obavezno recite u komentarima koju bi vi ocenu dali Sukiju. Znači ja sada kažem da je nešto između trojke i dvojke, ali više teži trojci. Tako da ćemo za bow da ti damo trojku. Znači Suki, dobio si za bow ocenu 3. I to je bilo to ljudi od ove epizode, ja se nadam da ste vi uživali, ako jeste obvezno ostavite like, recite u komentarima ono što sam vam rekao, Suki nemoj sad da me gađaš, da li želiš final fight, da li želiš final fight, da li želiš final fight, oh, 0.5, 0.5 srce ti mi je ostalo. Ok ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi, Suki, doviđenja. Ne verujem više ni u što. Ok Suki. 0.5, pa on je fair.